Iako tek što nismo zakoračili u novembar, to se po izgledu Dragoljuba ne bi moglo zaključiti. Do sada sam brala cvetove i listove, izdašno su cvetali. Međutim, kako sada prognoza kaže kako su mogući jutarnji mrazevi, ovoga puta je došao na red da se završi sa rastom i ja ću iseći ove prelepe biljke i od njih napraviti nešto isto tako divno. Znači, sve dok ne postoji opasnost od mraza, Dragoljub može da ostane u bašti, ali će, kako je osetljiv, stradati ukoliko ga dokači jutarnja nula. Ova cvetnica je višestruko korisna, a na kraju sezone, kada ostanu ovako predivni žbunovi, može se iskoristiti i za pravljenje sosa a la pesto. Koristim i cvetove i listove. Ukus i tekstura listova Dragoljuba zavise od sezone kad su ubrani. Naprimjer, ako ih beremo početkom leta, listovi su meki, lako se žvaću i mogu se spremiti bez prethodne termičke pripreme. Međutim, ukoliko ih beremo u jesen, onda je njihova aroma daleko snažnija, intenzivnija i ljuća i podsjećaju na neku varijantu vasabija ili ukusa rena. I zbog toga ih najpre treba blanširati. Za razliku od listova, cvetovi imaju delikatniju aromu, lakše se raspadaju, nežniji su i zbog toga ih neću izlagati visokoj temperaturi, već ću ih direktno kasnije sa listovima staviti u blender. Međutim, pre toga ću pripremiti sve ostale sastojke koji će se Dragoljubu pridružiti u pesto sosu. Tostiraću pinjole, izrendaću parmezan, oljuštiću beli luk i spremila sam i specijalno maslinovo ulje. Pinjoli su, pored bosiljka, osnovni sastojak autentičnog recepta za pesto sos. U pitanju su semenke bora, znači nalaze se u šišarkama bora koji je star najmanje 15 godina. Te se šišarke suše na suncu i onda se iz njih vadi seme koje se ljušti i dobija se evo ovako divan orašasti plod. Međutim, kako su sitni i ima ih malo, uglavnom se proizvode na Mediteranu, mada i od sibirskog bora, odnosno Rusija je veliki proizvođač i izvoznik ovih orašastih plodova. Bilo kako bilo, kod nas su dosta skupi i umesto njih možemo da koristimo takođe veoma ukusnu zamenu, a to su orasi kojih imamo u izobilju. Orah je takođe, kao i pinjole, treba najpre tostirati, odnosno prepeći bez ulja u tiganju. Međutim, ljudi koji su alergični na orašaste plodove, umesto toga mogu koristiti seme golice, bundeve. Takođe će dobiti izvanrednu aromu koja će se odlično uklopiti u pesto sos od Dragoljuba. Pinjole bez ulja tostiram par minuta da počnu da rumene, jer onda dobijaju onaj karakterističan orašasti miris koji će celom sosu dati prijatnu aromu. Bukvalno se vidi kako ne samo dobijaju ovu boju, nego dobijaju sjaj. Znači, počinju da sjackaju zato što puštaju ulje. Količina parmezana zavisi od jačine listova i toga kad je list upotrebljen u proleće, odnosno leto ili jesen. S obzirom da je sada u jesen najsnažnija aroma lista, to sam i narendala više parmezana, znači minimum pola šolje na količinu od jedne šolje lista, da bi se bolje izbalansirali ukusi. S obzirom da su stabljike veoma ljutkaste, ko ne voli ovu snažnu, pikantnu aromu, jednostavno otkine stabljike i koristi samo listove, stabljike baci. Međutim, mi volimo ljuto, i tako da nam udara u nos, i stavit ću sve ove listove sa stabljikama u vodu čim proključa. Čim provri, listove spuštam bukvalno na 10 sekundi. A nakon toga
odmah prebacujem u ledeno hladnu vodu da prekinem proces kuvanja. I novu turu, opet na 10 sekundi, pa u ledenu vodu. Pre nego što ubacim sledeću turu, pošto sam ovde već napunila i voda mi se blago zagrela, ovo ću da odsedim, izvadim, promenim, ponovo stavim ledenu vodu i spremim za novu turu listova. Blanširane i ohlađene brzo listove sam lako odsedila dobro, kao kad se pravi grudva. Znači dve šake svežeg daju jednu grudvu uvelog lista. Ovo odmah ide napolje. Blanširanjem, hlađenjem i ceđenjem sam dobila blaži ukus lista koji sada podsjeća otprilike na neku hrskavu rotkvicu. Takav otprilike šmek ima. Ovo sada ide u blender sa ostalim sastojcima. U multipraktik najpre stavljam pinjole i luk beli, dva čena po jednoj šolji. To sam samlila do pola i sad u to dodajem listove. To sam krenula da mutim, a sad zaustavljam i dodajem malo po malo maslinovog ulja. Sve je bolje i sitnije umućeno i opet dodajem malo maslinovog ulja, na kraju da bude pola šolje ukupno. Kada je ovako umućeno do pola, dodat ću pola kašičice soli i to je sve, zato što ubacujem i parmezan koji je slan, pa ne bih htela da bude sos preslan. I evo ga, to je umućeno i sada ću odmah dodati parmezan. Međutim, ukoliko bih želela da zamrznem ovaj moj pesto sos od Dragoljuba, onda ne bih upotrebila parmezan, već bih ovo, recimo, spakovala u modle za led, pa kad izvadim i odledim, onda ubacim parmezan i napravim kao svež pesto sos. Međutim, pošto ću ja ovaj moj čuvati u teglicama, odmah ću ubaciti parmezan i to sve zajedno umutiti. Znači, kao što sam rekla, pola šolje na šolju pesta. Sir koji se razbeža ovako po zidovima ove posude, pokupim, spustim dole i umutim još sasvim kratko. Pesto od Dragoljuba sa pinjolima pakujem u potpuno suvu sterilnu teglu i od ozgo zalivam sa još malo maslinovog ulja. To odmah zatvaram i pakujem u frižider. Znači mora da stoji u frižideru jer je sveže i treba ga potrošiti u roku od 2 nedelje. Be. Kako imam dovoljno materijala, odlučila sam da napravim još jednu turu, ovoga puta sa golicom. To će biti za mamu koja, uprkos tome što držimo stvari pod kontrolom pomoću rokovih kapi, kada je reč o alergiji, ima verziju prema svemu što u sebi ima orašaste plodove zbog nekih ranijih iskustava. Dakle, najpre ću izmiksati do pola golicu i beli luk, a onda dodajem mešavinu lista i cveta. E sad, kako je u pitanju zahtevna žena kojoj se ne bi dopalo da joj se u jelu provlače ovako ove stabljike i niti, odbrala sam samo, odnosno odvojila sam samo listove i cvetove bez stabljika. Kod golice treba biti oprezan zato što semenke nabubre često pucaju, tako da mogu da skoču u vis, pa treba ovo raditi relativno brzo i ne na jakoj vatri. Znači pečem i golicu nekoliko minuta da porumene. Teglicu sam napunila, ovo ću da probam. I zalivam još malo maslinovim uljem kao konzervansom, premda će da stoji u frižideru dok ne poklonim mami. Moram da priznam da je u opciji sa bundevom, golicom, lepše nego sa orasima. Sa pinjolima, znači, prosto nema alternativu jer je to neki originalni pesto recept, ali pošto je ovo pesto giardino ili pesto fiori, onda je i ovaj sa golicom
ali i ove sa orasima jednako dobro. Evo ih, tri homemade teglice sa pesto sosom, slične, ali ne i iste, različitih aroma. Ova za mamu ima i specijalnu markicu. A kako se koriste? Pa bukvalno kao i originalni pesto sos od Bosiljka, kao preliv za testeninu, odnosno pastu, uz dodatak obavezno slatke pavlake, ili recimo na tostu za doručak ili predjelo, a može i kao preliv za neku, odnosno podloga za neku pitu, pa od ozgo malo sezonskog povrća još, možda neka pečurka, mogućnosti su beskrajne zaista.